Direktore, pokušavamo već duže vremena da razgovaramo, uvek neke obaveze imate, što znači da je dobro da se radi. Ja bih ovaj razgovor počeo posljednjom sednicom Skupštine, gde su planski dokumenti, da tako kažem, pogledani još jednom za prošlu godinu i vaš generalni utisak, kako ste procenili? Pa dobro, na prošloj sednici Skupštine su usvajani izveštaj o radu za prethodnu godinu 2020. Znamo da je 2020. bila izazovna zbog pandemije COVID-19 i sasvim drugačijih uslova rada. Na našu sreću, budžet grada Pirota je bio likvidan i javna preduzeća su uspela da veliki deo svojih planova i zacrtanih ciljeva ostvare. Između ostalog, to je i naše preduzeće, to se sve čulo na toj sednici i zaista možemo prošlu godinu, uprkos svim, kažem, uslovima koji su bili neobičajni, blago rečeno, uspeli da završimo godinu pozitivno i da realizujemo najveći deo svojih planova. Samo još jedan detalj kad govorimo o javnim preduzećima. Još jedna uspešna godina u kojoj sigurno ima nečega što karakteriše da tako bude. Vi ste ekonomista. Neću pitam gde je tu tajna, ali živimo u istoj zemlji. Ima dosta gradova gde javna preduzeća ne završe pozitivno. Tako je, pa pre svega je glavni faktor je stabilnost lokalne samouprave. Dakle, gradska vlast i budžet grada Pirota su izuzetno, kažem, likvidni, bez, da ne ulazim sad ja naravno u tu debatu, ali bez nekih obaveza. Sve se obaveze izmiruju redovno, budžet se planira racionalno. Upravo to, ja bih to dodao, da je planiranje. Racionalno i kao takva osnova, odnosno javno preduzeće imaju osnovu da mogu uspešno da rade. E sad, naravno, jedan deo svih tih poslova i do samih javnih preduzeća, do njihove organizacije, koncepcije rada i eto, na svu sreću, na naše zadovoljstvo, za sada sva javna preduzeća rade pozitivno, ali nije cilj javnih preduzeća da rade pozitivno, osnovni cilj je da se zadovolje komunalne usluge i kažemo u tom pogledu mislim da je visok nivo komunalnih usluga u celom gradu. Kako sarađujete međusobno, to vas nikad nisam pitao. Ima tehnološke povezanosti u nekim aktivnostima, ali kako generalno, pretpostavljam da je saradnja dobra, jer u mnogim situacijama čekate jedne druge. Da, preklapaju se na dosta poslova i zaista saradnja je izuzetna. Naravno, znate sami, mi se viđamo svi zajedno jedan put nedeljno na kolegijumu. Imate kolegijum utorka, da. I tu otprilike usklađujemo neke svoje aktivnosti na nedeljnom nivou, a pored toga, naravno, svi smo u međusobnoj komunikaciji, naši zaposleni i mi kao direktori, i zaista ta saradnja, da ne ocenjem sad ja, treba to da ocenje neko drugi, ali mislim da je saradnja zadovoljavajuća, da je na dobrom nivou i da uspešno pokušavamo da iskombinujemo te neke poslove koji se, kažem, preklapaju. Ta korona nas prati sve, međutim, život mora se živi, mora se radi, mora se planira, mora se gradi. Evo nas u sedmom mesecu ove godine. Jedan kratak pogled na ovaj period, ajde, šest meseci, polugodište, kako ste plivali, kako je završeno, šta je tu bilo karakteristično? Što se tiče samo investicija, pošto naše preduzeće, da znate, sami radi i druge poslove, što se tiče gradskih investicija, na polovini godine možemo da budemo zadovoljni tempom kojim se one odvijaju. Nekoliko poslova je završeno, prvi deo godine naravno iskorišćen je za završetak projektne dokumentacije za pripremu i sprovođenje javnih nabavki i do sada je nekoliko poslova završeno, da podsjetimo samo ulica Meše Selimovića, parking prostor i trotoari u ulici Branka Radičevića, parking prostor u ulici Save Kovačevića, deo ulice Kneza Miloša koji je potpuno rekonstruisan, nekoliko gradilišta u toku kao što je recimo Izvor, a svakog dana očekujem početak radova ovde u Branka Radičevića iza zgrade okruga na ležanju parkinga i u naselju Gnjilan, u selo, odnosno ulica Rovina, tako da, kažem, za sada gledano dobra dinamika, očekujemo da ovo što sledi u drugom delu godine, znate i sami da sada se građevinska sezona produžila malo te ne tamo do oktobra do novembra, da uspemo da završimo kao što smo radili prethodnih godina najveći deo svojih poslova i planiranih aktivnosti. Sredstva za investicije, iznos koji se odvaja za investicije na neki način i pokazuje razvoj grada, nastojanja da se napreduje. Pa u tom smislu nije vam prva godina na ovoj poziciji.
Da li investicije, iznos za investicije raste i na koju stranu se okreće sve više, onako generalno rečeno? Pa, otprilike, taj iznos je, da kažem, na nekom stabilnom nivou između 2 i 3 miliona eura. Ove godine je, znati sami da je veliki deo usmeren ka izgradnji otvorenog bazena koji će se finansirati na trogodišnjem nivou. Zajedno sa tim ulaganjima, dakle ovogodišnjim, je negde oko 3 miliona evra izdvojeno za investicije. I kažem, svake godine fokus na nečemu drugom, ove godine fokus recimo na povećanju broja parking mesta i uređenju parking prostora. Prošle godine su bili dvorišta stambenih zgrada, prethodne godine trotoari, ulice, u selima i tako dalje. Upravo to je moje pitanje tu da vas zaustavim. Kako procenjujete, dakle, jedna oblast da se zaokruži pa se napada druga ili... Ajde, evo, pitaću za segment seoski putevi, za ulice i tako dalje. Da li se ti segmenti vide, formiraju, uočavaju? Pa nikada se nijedan segment ne može završiti u potpunosti. Uvek postoji, naravno, i pored... Da, kombinacija. Kombinacije i uvek postoji nešto što dodatno može da se uradi. Ali mi najprije kroz naše projektovanje koje ugovaramo sa gradom svake godine, otprilike koncipiramo neki razvoj grada u kom pravcu će se razvijati, dakle u kom pravcu da se projektna dokumentacija najviše izrađuje, a onda kad ti projekte dođu na realizaciju, to se vidi, dakle, i u samom izvođenju, samim sprovođenju investicija, ali nikada ni jedan segment ne možete završiti, da kažete da smo sad završili sa uređenjem trotoara i idemo dalje prema... Živa materija. Tako je, dakle, uvek postoji nešto što može da se radi dalje i mislim da se infrastruktura grada razvija u svim pravcima. Eto, ove godine je igrom slučaja, ne igrom slučaja, nego jednostavno procenjeno da je zaista parkiranje veliki problem ovde, posebno u centru grada, i kažem, zbog toga je fokus bio na uređenju nekoliko parking prostora. Pored bazena, naravno. Pored bazena, tako je. E, ono što me takođe interesuje, to je da u ovakvoj situaciji grad je poznat po tome da traži i sredstva, ne znam, od vlade Srbije, od ministarstava, projekti, prekogranična saradnja i tako dalje. Taj deo nije ovih 3 miliona, ova 3 miliona, ali može bude veoma značajan za odrađene neke projekte koji su takođe u širem smislu investicije. Tako je, grad prati i učestvuje na mnogobrojnim konkursima pri skoro svim ministarstvima. Veliki broj projekata, i ne samo projekata, nego i iz drugih oblasti, da kažem, rada lokalne samouprave, se finansira preko otvorenih konkursa iz ministarstva i drugih ustanova. Eto, najbolji primjer je Dom vojske koji će se rekonstruisati vrlo brzo iz sredstava ministarstva financija. Bilo je, naravno, saradnje sa drugim ministarstvima, da sad opet ne otvaram ja tu temu, ali je saradnja grada Pirota i naših ministarstva i drugih organizacija po tom pitanju izuzetna i ja očekujem da se tako, naravno, stavi i nadalje. Da li generalno postoji, ako je, recimo, budžet tu negde skoro 2 milijarde, da li generalno postoji procenat za investicije, ne znam, 20%, 30%, jer se to gleda na takav način ili po potrebama? Pa gledajte, sad već ulazimo u kreiranje budžeta. Sad kad se sve planira, kako to izađe? Zna se koje su osnovne obaveze lokalne samouprave, koje su, da kažem, da, fiksne obaveze. Uvek je taj deo za investicije negde približan, sad procent ono kako raste budžet, raste naravno i taj iznos za investicije, tako da kažem, sad smo došli do tih nekih 3 miliona eura, što je u procentima, sada ne računamo koliko, ali značajan je iznos. Ali opet kažem, da ne ulazim ja u kreiranje budžeta, mislim da ovaj budžet koji grad Pirot ima, da su sredstva za investicije na zavidnom nivou, i što je najbitnije, finansiraju se iz realnih izvora sve investicije i najveći deo ili skoro sve investicije se završe u predviđenom roku. Ajme da krenemo od ove velike investicije, to je otvoreni bazen. Prva faza je završena, ja sam malo u šali, malo u zbilji rekao da je druga faza u korovu. Šta se čekalo toliko da krene da se radi? Pa čekalo se prvo usaglašavanje projekta, dakle da se precizira šta ostaje za tu drugu fazu, najveći deo posla ostaje za drugu fazu, sprovođenje javne nabavke, ozbiljne nabavka, rokovi su naravno dugački, izbor izvođača, provera njihove dokumentacije, potpisivanje ugovora i došli smo sada u trenutak kada bi radovi trebali da počnu. Sada su ostali još neki tehnički detalji u vođenju u posao,
prijava radova i tako te neke stvari. Ja zaista očekujem da vrlo brzo, kad kažem vrlo brzo, mislim... Šta znači to vrlo brzo? Znači svakog dana da se dostavi od strane izvođača Dinamika radovi, da se jednostavno počne sa radovima. Mi ćemo tu biti nadzor za jedan deo poslova koji je u našoj ingerenciji za građevinske i vodovodne i kanalizacione radove i naši zaposleni koji će biti nadzor su spremni naravno da krenu sa svojim aktivnostima po tom pitanju. Novi izvođač je onaj stari? Izvođač je, da, CB Invest. Da, iz Niša. Tako je. Idemo dalje. Takođe se čeka, ali je jasno zbog čega, sad malo da unesemo više svetla, da sklonimo onu prašinu tamo, izvor. Pa nije se čekalo ništa, tamo su radovi krenuli isto kad je sprovedena nabavka, u posle uobičajene procedure, ugovoreni rok je 90 dana, tamo se trenutno radi, znate sami da je skinuta asfaltna podloga, rađen je taj prvi sloj tampona, radi se kišna kanalizacija koja je pri samom kraju, očekuje se svakog dana početak ugradnje ivičnjaka, pošto će biti formirani trotoari i nakon toga asfaltiranje, dakle nema nikakvih zastoja, nema nikakvih većih problema, jeste malo prašina, ali gradilište je otvoreno, tako da su to neke stvari sa kojima moramo da se suočimo. Izvorci pitaju i komentarišu kad će to biti, a i pominjali su da li će biti 200, 400 metara, rekli ste 400 metara, oni su se interesovali da bude do centra sela. Tamo se radi prva faza projekta, nekih 450 metara će biti konačno u punom profilu, kad kažem punom profilu znači i kišna kanalizacija i asfalt i trotoari. Projekat je urađen za celu glavnu ulicu sa pripadajućim sokacima u selu. Jeste asfalt još nekih narednih 200-300 metara u veoma lošem stanju s obzirom da je kopan za potrebe uvođenja kanalizacione mreže i zamene vodovodne mreže, ali ja verujem da će, s obzirom da kažem projektna dokumentacija postoji, da će se sa realizacijom te investicije nastaviti u narednim godinama, tako da izvorci mogu da očekuju asfalt kroz celo selo. Koji iznos, zaboravio sam, pitam za drugu fazu? Bazena. Sad ste mu hvatili, moram da proverim. Može. Iznos za drugu fazu je oko 3 miliona eura. Dakle, nabavka je sprovedena, jedan izvođač je bio podneo dokumentaciju i sa njim je potpisan ugovor. Teško je u svakom slučaju, pogotovo vama da kažete, ali hoćemo li se kupati idućeg leta na otvorenom bazenu? Pa znate kako, ja sam rekao da je finansiranje trogodišnjih izvođenja radova se očekuje ove i sledeće godine. Vidjet ćemo sada, ideja je da se pristupi najpre izradi samog bazena, a onda i okolnih sadržaja, tako da je moguće, sad ne mogu ja da o tome da govorim, još radovi nisu ni krenuli da prejudiciram, ali uglavnom kad smo čekali toliko, sad čekat ćemo i ovu godinu i verujem da ćemo, ako ne sledeće, tamo one naredne, moći da se kupimo na našem bazenu. Ovde iz ovoga bilo je različitih tumačenja, ovaj parking ovde između škole Vukarančića i Branka Radičevića, ko ima pravo, ko nema pravo i tako dalje. Je li to izašlo iz pravosudnih papira da vi možete da radite ili... Što se tiče nas, gradska parcela je trenutno tamo, dakle grad Pirot je vlasnik, projekat je urađen, dozvole su dobijene, prijav radova je izvršena i mi krećemo sa radovima. Da li se vode i kakvi sudski postupci, ja o tome zaista ne znam, da li će biti i neke nadoknade ili ne. To nije ni vaše. To nije moje. Ali ono što je bitno, dakle, mi krećemo sa radovima vjerovatno od danas ili sutra, još ostalo da se sruši ovaj zid prema školi, koji nije smelo da se sruši dok je školska nastava trajala, tako da kreće se sa raščišćavanjem terena, toplana je tamo već zamenila svoje toplovodne cevi, dakle, mi krećemo sa... Čekate toplanu da... Ne, toplana je završila. A završila? Završila i, kažem, sada krećemo sa radovima svakog dana. Sada, od ponedjeljka? Pa očekujemo, dakle, ovih dana. Koliki je iznos? Iznos je oko 15 miliona dinara. Ko radi to? Tu investiciju će izvoditi firma Drumovi AID. Drumovi. Recite mi, skoro je bila objavljena informacija da ćemo dobiti određena sredstva za put Temska Toplido. Šta sa to, kad se sve zaokruži, znači? Šta će se raditi? Evo ovako, grad jeste konkurisao
za sanaciju klizišta na tom putnom pravcu, dobio određena sredstva u manjem iznosu, u manjem procentu da kažem, veći deo procenta se finansira iz budžeta grada. Na tom potezu će raditi firma Pixi, koji se jedini javio na javnoj nabavci, koja je sprovođena dva puta. Trenutno se radi, s obzirom da će ovaj put preko Temske, dakle taj put će biti obustavljen za saobraćaj kada radovi budu krenuli zbog same prirode posla. Trenutno se osposobljava za saobraćaj put od Brane prema Mrtvačkom mostu, nekih 3,2 km se trenutno tamo radi, ne asfaltom, nego se popravlja. Samo da može se prođe, da. Taj put biće urađen cevasti propust preko reke i biće dakle privremeno omogućen saobraćaj preko tog putnog pravca. Imovinski odnosi koji su tamo bili problematični su rešeni i kažem, taj put se trenutno osposobljava. Kada taj put i cevasti propust budu osposobljeni, krenut će se sa radovima na ovoj sanaciji ova tri klizišta. Dakle, saniraju se tri klizišta na samom putu Temska Toplido i asfaltni put u širini tih klizišta. Šta znači ovo saniranje? Znamo koliko je to tamo zahtevno da se radi. Hoće li se te stene uklanjati? Ne, nije reč o stenama. Dakle, klizišta se saniraju izgradnjom potpornih zidova i proširenjem saobraćajnice na tim mestima. Tri su potporna zida, visine od 3 do 5 metara, dužina tih potpornih zidova će biti od 25, čini mi se, do 40 metara. To je, dakle, predviđeno za sanaciju, a problem sa odronom stena, i to je već ozbiljni problem i u ovom trenutku, ovaj, nije predmet ove investicije. Pa dobro, ali da bi se obezbedio prolaz, morat će da se uđe malo u brdo, da tako kažem, jer tamo su stene, taj deo gde je najopasnije. Ajde sad razgovaramo malo o nečemu što nije ni vaše ni moje. Način kako se raditi. Jer to baš tamo gde se survaju one stene ili... Pa tri su klizišta, tako je, da. Na tom potezu koji je najproblematičniji. Ko će kažem da su zahtevni i teški radovi? Tako je. Ja mislim da je zbog toga i nabavka trajala tako dugo, da nije bilo zainteresovanih ponuđača. I zaista je teren nezgodan za pristup samih mašina. Zbog toga smo i morali da osposobimo ovaj put da bi... Dakle, nije moguće u isto vreme raditi i taj putni pravac... Neka cifra je figurirala od nekih 25 miliona, nešto tako. Tako je, 25 miliona je vrednost investicije. 24, tačno. Mi smo dobili nešto iz... Da, jedan deo se finansira, rekao sam, iz ministarstva zaštite životne sredine, valjda beše konkurs, nisam siguran, a veći deo sredstava se finansira iz budžeta grada. Ovo do Mrtvačkog mosta, kad počinje ovo? Trenutno se radi na sanaciji puta od Brane prema Mrtvačkom mostu. To se već radi nekih desetak dana. Ja očekujem da može do kraja ove nedelje budu ti radovi gotovi, da se uradi onda tokom sledeće nedelje cevasti propust preko Toplovske reke i da nakon toga krenu radovi na sanaciji klizišta. Preko Mrtvačkog mosta, preko Brane biće malo duže, ali tako? Pa, ja mislim da je otprilike kilometraža tunel prilično isto. Dobro, kad smo na tom putu, stalno ljudi prigovaraju za put prema Zavojskom jezeru. Put prema Zavojskom jezeru nije rađen nekoliko godina. Ove godine smo stavili u plan redovnog održavanja. Krenulo se sa krpljenjem udarnih rupa, stiglo se negde do blizu vračanja do krsta, blizu vračanja za ova dva puta prema Brani i prema Pakleštici. I tu se trenutno stalo zbog toga što je izvođač angažovan, kao što i sami znate, na drugim aktivnostima vezanim za realizaciju ugovorenih poslova na regionalnim putnim pravcima. Očekujemo takođe da takvi najavi imamo od izvođača da će se vrlo brzo vratiti, da kažem, u sprovođenju ovog tog programa i da ćemo nastaviti sa krpljenjem udarnih rupa sve tamo do Brane i da ćemo taj put osposobiti za normalno odvijanje saobraćaja. Dakle, krenulo se sa sanacijom, dobar deo je odrađen, stalo se i nastavit ćemo vrlo brzo. Sad, veoma često idem Rosovci, Visočka Ražana i tako dalje, Slavinja, i hoću da podelimo ono što koridore finansiraju, zna se do Kitke i tamo nešto dalje. A šta je ono gde Tracy krpi udarne rupe? I šta je sa Rosovcima? To je njihova obaveza kroz program njihovog redovnog održavanja. Dakle, za taj... A to je njihov put? Da, taj put... Regionalni, da. Regionalni putni pravac. Jedan deo se radi kroz ove
kroz ugovor sa koridorima, a jedan deo je u sklopu njihovog, da kažemo, redovnog održanja, kao što i mi radimo naše redovno održanje na našim putnim pravcima. A zašto ste stali kroz Rsvac? E sad ja zaista detalje ne znam oko toga, niti i u našoj ingerenciji, niti smo mi tamo nadzor, tako da za to ćete morati da se obratite izvođaču radova i investitoru. Veliki broj primjedbi stiže iz sela. Sad kad bi trebalo da nabrajam, bilo bi dosta toga. Prisjan, Kamik, Pasjač, žale se i neki drugi. Kako tu politiku vodite u smislu da, evo imate ovu mapu ispred vas, pa da se polako osvajaju delovi, da se zna red i da znaju Pasjač za 2 godine, lupam, Kamik, a ovako, da li idete na preskok ili kako procenjujete gde ćete? U okviru tog pitanja mi recite gde ćete. Pa gledajte ovako, što se tiče putnih pravaca ka selima, prvo znate sami koliko Pirotska opština ima sela i koliko su, da kažem, ti putevi 76. Razuđeni. I prostranstvo je veliko. Tako je. I velika je mreža putnih pravaca i veliki deo, veliki procenat te mreže, mislim da negde blizu 90% je pod asfaltom. Ono što je ostalo kritično je tih nekih 10%, znamo koji su to putni pravci, tih sad ne nabrajamo. I mi smo u prethodnih nekoliko godina kao prvi korak izradili projektnu dokumentaciju za skoro sva, za skoro sve te putne pravce, i prema Sinjoj Glavi i Pasjaču, i prema Šugrinu, i putni pravac Temska Ragodeš, Pokrivenik, Dobri Do, dakle sve te putne pravce smo pokrili, Vrelo i Lovica takođe, dakle pokrili smo ih projektnu dokumentaciju. I svi ti projekti su ušli u četvorogodišnji plan kapitalnih investicija. Da li će se realizovati naredne godine ili za 4 godine ili i kad tačno da... Ali u te 4 godine... Pa ušle u plan, dakle trebalo bi da najveći deo tog plana bude realizovan. Verovatno neće biti 100% realizovan plan kapitalnih investicija, kao što nije ni prethodni, ali će biti realizovan u visokom procentu. Prema tome, očekivati je da će i neki od tih putnih pravaca u tom periodu biti realizovan. Dobro, ali pored toga, mi imamo program održavanja nekategorisanih puteva, to? Gde popravljamo trenutno stanje na neasfaltiranim putnim pravcima i ka selima i u samim selima, dakle ove atarske puteve. Za taj program se izdvaja svake godine između 8 i 10 miliona dinara i tu pravimo prioritete. Evo, ove godine recimo upravo će se raditi i očekujemo početak ovih dana, to je ostalo nezavršeno, putni pravac Kamnik-Crevdel, koji je jedan od najproblematičnijih. Radili smo prema Planinici, Srećkovac Planinica nedavno, pre jedno mesec dana, putni pravac, takođe koji je bio u lošem stanju. Rađeno je sada, ne nabrajam sve šta je sve rađeno, ali svake godine iz tog programa nekih 15 do 20 sela se obuhvati sanacijom tih nekategorisanih putnih pravaca, odnosno neasfaltiranih. Rađeno je pre 2 godine prema Sinjoj Glavi, to naravno, ta sanacija nije trajnog karaktera, s obzirom da nije asfalt u pitanju, tako da je potrebno posle izvesnog vremena opet intervenisati, mi ćemo ove godine opet intervenisati prema selu Pasiću i Sinja Glava i tako na neki način održavamo te putne pravce u funkcionalnom. Ja sam slučajno bio u Pasiću, Sinja Glavi nisam, i tamo razgovarao sa ljudima, ima tamo Beograđana, ima sa svih strana koji se vraćaju. Imate one Strogotine, oni makar mole ako može da se do Pasjača i Sinje Glave, oni kritični delovi, to je još nekada vojska 80-ih radila asfalt, pa je sve to propalo. Tamo zaista i traktorom je teško se ide. Da, rekao sam, mi smo pre 2 godine tamo na tom putnom pravcu uradili neku privremenu sanaciju. Umeđu vremenu je to opet, su padavini, kiša, to, da kažem, voda sve odnela. Tako da ćemo ove godine, je plan, kad ćemo tačno stići, ne znam, ali je plan da opet intervenišemo na tom putnom pravcu i da ga privremeno osposobimo za koliko toliko normalno odvijanje saobraćaja do trajne sanacije. A te Strogotine, jel koristite negde da ovo od asfalta? Trenutno ono što je skladirano vidimo Visočko Režanije na lokaciji, trenutno ja nemam dozvolu za korišćenje te Strogotine, jer još uvijek nije regulisan odnos između gradske uprave i koridora. Bilo je ranijih godina tog struganog asfalta količini koju su mogli da koristim, ja ne upravo i korišćen za sanaciju takvih puteva. Bio sam 1. jula tačno u Knjaževačkoj ulici tamo do kraja. Problem je u tome da vi znate da vodova ima do ramp ili do prve kuće. Sve tamo je tunel. Nije obuhvaćeno ovim javnim privatnim partnerstvom.
što znači da tamo treba kopati vodove, mrežu napraviti, podići stubove i sve ostalo. To je jedan ozbiljan zahvat. Ljudi tamo žive, plaćaju sve obaveze. Mi trenutno radimo, odnosno naš saradnik za pitanje elektroenergetskih instalacija radi trenutno projekat za postavljanje javne rasvete u toj ulici, do zadnje kuće. Prošle godine komunalac iskoristio radove na tom putnom pravcu, pa su postavili podzemne instalacije, za, odnosno kablove za buduću javnu rasvetu. Mislim da nisu, ali nisu do kraja. Mi ćemo sad kroz projekat da obuhvatimo, dakle, postavljanje instalacije do kraja, do zadnje kuće i postavljanje stubova javne rasvete. Taj projekat će biti gotov za nedelju dana, desetak dana, nije bitno, i bit će dostavljen gradskoj upravi. Kada će se finansirati, opet kažem, to je stvar plana i izrade budžeta za narednu godinu. Do kraja godine, ne, sigurno. Pa za sada, znate koji su budžetom opredeljene sredstva. Dobro, evo, to je to što sam ja želeo da vas pitam. Šta još možete da mi kažete što nismo obuhvatili, a što će do kraja godine biti važno? Recite mi, evo, rekli ste Dom vojske, šta sa tim delom? Pa eto, nismo pomenuli trg koji će biti rekonstruisan. Ovaj potez, naravno, koji je ostao neuređen. Tu je, da kažem, sprovedena su sve procedure. Odlučeno je da se sačeka do druge polovine avgusta zbog zahteva, da se zadnju su se zahtevima vlasnika letnjih bašti zbog njihovog rada tokom ovih letnjih meseci. Očekujemo da u druge polovine avgusta početak radova. 60 dana je rok koji je ugovoren. Izvođači su konzorcijum firmi iz Paraćina i Ćuprije. I očekujemo, naravno, koliko da... Koliko para tu? Zaustavi da pogledamo točno. Zaustavi. Oko 40 miliona dinara. Nije malo. Oko 40 miliona dinara. Dom vojske, u kojoj smo fazi? Šta radimo? Trenutno se projekat, da kažem, ažurira po najnovim cenama na tržištu. Naši ljudi iz gradske uprave, iz našeg preća, su u koordinaciji sa ljudima iz ministarstva, tako da se njima dostavlja sada ta i dokumentacija koja je potrebna. Ja očekujem da vrlo brzo se sprovede javna nabavka za izbor izvođača radova.